Ja sam, na primjer, radio, kažem, u Ideji, tu sam radio jedan dan. Si imao iskustvo do mojega i nazad. Radno iskustvo do mojega i nazad. Jedan dan sam radio tu, pazi, slušaj, čekaj. Onda sam radio u onaj Vero, tu sam radio pola dana. Super Vero, da. Pola dana si to. Da, usred, ovo sam rekao im kući. Kaj si ti mamlas, brate, mili? Brate, znači na primjer u Ideji, brate, trebaš, kaže mi, prvo trebaš znaš, da popunjavaš tamo one rafove, kako se zove, znaš, tamo, znaš, sve da bude lepo, znaš, okej. I ja to ceo dan popunjavam, brate, non stop, brate, samo se prazni, razumeš? I ideš popunjavaš. I zove, kaže, ajde i na kasu. I na kasu još. A to prvi dan, pazi, jer rekao, ajde, dobro, glupo sad odbijem. Ja došao tamo na kasu i sad bila tamo neka radila. I sad gužva se stvorila, stvarno, i ona žuri, znaš, onako, bam, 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 bam. I bilo ajde, malo manje gužva, i ona meni kaže, ajde sad ti. I on rekao, nema šanse. Znaš, ona kaže, ajde ne se bavi, moraš to da radiš, znaš. I rekao, nema šanse, radi ti. Lik se zaposlio i kaže, ne mogu da radim. I ja kaže, nema šanse. Ja rekao, neću da radim, brate, tu. Neću radim na kasi, radim ovamo. Znaš, i ja stojim tu pored nje, ona kaže, pa snimit ćete kamere. Ja rekao, ne snime, ja neću. I sutra dan nisu ni pojavili na kameru, čuj mene, na poslu. Nisu pojavili. A u Super Vero sam radio kao obezbeđenje, brate. Nogi me otpale, brate, rekao sam, bole me nogi, otišao sam. A radiš od 7 do 7? Baš se sjećam. I od 7 do 7 i tipa do 3, 4 sam izdržao. I otišao kući. Čekaj, znači imao si radno iskustvo, jedan dan Ideja, pola dana Super Vero. Jeste. Čekaj, radio si u Super Vero ko obezbeđenje pola dana? Pola dana. Unutra. Ne napolje. Unutra na ulazu. Pa čekaj, što si otišao? Noge me bolele. Ne mogu da sedim. Ne mogu da stojim. Tipa radnice koje rade u Super Veru, razumeš? Da. Oni na kraju kad završe svoju smenu, pošto si ti bukvalno ceo dan. Ti znači hvataš skoro i prepodne hvataš celu smenu, hvataš i drugu smenu, razumeš? I oni idu kući. Znaš, samo ja ostajem. I onda im gledaš onaj torped, znaš, da nisu slučajno nešto uzele. Znaš, gledaš to sve. Znaš, i ja sad, znaš, krenu, ona kaže, ne možeš da vlačiš ruku moju tešnu, kaže. Znaš, i ja rekao, dobro, i ona sad izvlači opasna neka, a? Da. I kaže, ja ništa. Tamo pregledao, rekao, nema ništa, okej, sve super. I došlo vreme za pauzu. I bilo tipa, ajde da te ne slažem, brate, nije bilo 5 minuta, ali je bilo, brate, 10 minuta pauza. Ja dok kupim, brate, prošlo 10 minuta, šta opet moram da stojim? Pa jes da. Znaš i ja tu pola dana i ćeo zdravo. I onda sam našao u Ideji i rekao, samo da ne radim na kasi, znaš. Znaš, zbog gužve i ovo, brate, ne mogu sad se svađam sa ljudima. Mislim, znam ljudi da računam. Mislim, nije ni teško se računa to. Da ne misli da je to. Mislim, i kasa ti samo izbaci koliko treba da vrati to, ali opet kažem. On objašnjava kako radi kasa da ga ne jebete, da ne zna da računa. Pa sve znam, mislim, gledao se tamo. Zna dugmiće da pritiska. Da, znamo dugmiće, se otvori dole, pare, puno para, usure vraćaš. I, slušaj, i sad, ja sad tamo popunjavam, kažem ti, u Ideji, nisam to, tipa, posle nedelju dana, posle par meseci, razumeš? Da. I, sad ne znam te... Znači, pravio si pauzu između poslova da se sabereš? To, brate, da... Koliko meseci? Pa, pola godine, sigurno, malo više. Znači, radio si pola dana, pa si pravio 6 meseci pauzu, pa si radio jedan ceo dan. Jeste, pa noge bolele. Slušaj, i na kraju, kažem ti, ja tamo popunjavam, idem do magacina, nosim. Zašto se desilo isto? To ti nisam rekao. Ovo nemo se dega, šta? Zdravo. Pa uplašio sam. Izvini. I šta je bilo? Pazi ovo. I sad, pošto kad ne stane na tipa, lupam sad, eto, evo, ovo mi se desilo, ne stala je kisela voda, razumeš? Dobro, da, nema. Paket odeš iz magacina, da doneseš paket tu, da ga otvoriš i da poređaš flaše. Da, ništa strašno. Da. Ja otišao u magacin, uzeo to i sad imaš onaj skalper da otvaraš, razumeš? Da. Ja, brate, slučajno zapao onaj skalper u flašu, krenuo da pljušti, znaš, kiselo, kisela voda. Razumeš, da izlazi voda.
Ja, brate, šta da radim? Ja cijel onaj paket bam i odnesem, vratim u magazin. Ono tamo ide voda. Ja vratim izu nov paket i stavim ja to sve. I to sam radio skoro, kažem ti, pola dana radim. I oni mene zovu, kaže, ajde, se smeješ, pa ozbiljno vrati to paket. Što da radim sa bušenom flašom. Ne mogu da stavim u raf. I na kraju, kaže ona meni, ajde na kasu. Ja kažem stvarno, jel moram na kasu? Kaže, moraš da se učiš. Ja rekao, dobro. I sad, kažem ti, gužva se stvorila tamo, i čekam da se prođe gužva i sve to. I ova meni kaže, bila neka mlada, znaš, nije starija žena, baš mlada. Zapamtio si je, znači. Da, crna bila, nosila naočare, onako seksi naočare i to. Kaže ona meni, aj sad ti sedi ovde. A meni bi dobro došlo, znaš, sediš i kucaš. Znaš, ali opet... I sad, kaže, ajde, ja rekao, nema šanse. Kažem, pa moraš, to ti posao. Ja rekao, ja nema šanse to, ja ću da popunjavam rafulu, ako treba 2 dana, samo neću tu da sedim. Znaš. Kaže, pa moraš, ja rekao, raditi i nastaviti, a počelo stvarno gužva posle da se, mislim, raspravljamo ko će da radi na kasi, a dolaze ljudi, znaš, da im otkucamo ovo. I ja kažem, nema šanse. I ona kaže, snimit ćete kamere, rekao, neko mi snimaj, šta me briga. I na kraju sam tu stajao i vratio sam se nazad da popunjavam sam rafove. Sam se popunjavao rafove i, završila se moja smena, ja otišao kući i sutra se nisam pojavio na poslu. Dobro, i čekaj, posle toga, znači imao si to, i posle toga si imao, šta? Security. To sam radio onaj poslovni centar Ušće, to je ona zgrada iza Ušća, ona velika. Kaže, brat ima radni staž 9 sati i 2 pauze za topli obrok. Radio sam, znači tamo kao obezbeđenje, napolju, bilo je obezbeđenje unutra i napolju. Mi smo bili napolje, mi smo obezbeđivali parkinge, razumeš? Parkinge. Da, parking Z, parkinge, kako god. Dobro. To smo radili. Tu sam radio... Parking Z! Nice. Znači, tu sam radio 9 meseci. Nice! Ujebote, život, ali si skočio. Da, naglo. Tu sam radio 9 meseci, a normalno nije me prijavio lik. Brate, nije mi išao radni staž, kod da nisam ni radio, brate. Ja imam u radu knjižicu, meni je upisano 1 dan samo. A što to? Pa nije, brate, ja ga molio da me prijavi i nije. Radio si na crno? Ma nije na crno, kako na crno? Pa nisi prijavljen, radiš onako bez veze, za ništa. Pa treba da me prijavi, ali nije, razumeš? Pa znači nisi radio prijavljeno, znači radio si na crno. Pa. Nisi imao radnu knjižicu upisanu da radiš nešto. Da. Uglavnom, radio sam tamo 9 meseci i jedan dan sam rekao, to je došlo na poslu normalno, i bio je vikend, to se sjećam, on je došao vikendom, šef naš, došao je, i ja sam mu rekao dajem otkaz. Ispakao sam se, otišao sam. Usred ovog... Usred smene? Da. I otišao kući. Koliko si imao platu mesečno? Ajde, šta misliš? Pa imao si 23.000. 18.000. 18.000 si imao? Čekaj, to je ono kad smo se upoznali, kad si dolazio s posla, kad smo uveč igrali FIFA. Da. Da, radi se 12 sati. Jebote, ja se sećam ljudi, Sana je dao otkaz bukvalno možda manje od mjesec dana nakon što smo se upoznali. Ne znam tačno koji mjesec je bio. Jul mesec je bio 2015. Jer on i ja smo se upoznali krajem juna 2015. I tad smo se združili sve i svako večer smo igrali ili GTA 5 ili FIFA. I onda smo, kao, ajde, pričali svako večer i to, družili se, baš smo se zgotivili. I sećam se da je radio tamo. I tad si imao i devojku. Jeste, pa sam putovao non stop. Da, išao si za Novi Sad. Da. Jebote, život u pičku. Pa dobro. I čekaj, 18.000 si imao platu. I jesi tada od YouTube-a nešto zarađivo? Ništa, i onda sam rekao, kad sam dao otkaz, znaš, došao kući, bukvalno usred bela dana, mislim, meni smena do 7 sati, ja došao popodne kući, razumeš? Da, i kažem ti, kad sam dao otkaz, došao sam popodne, bukvalno kući. Dao sam otkaz i rekao, brate, sad ću samo da tryhardam YouTube. Ali iskreno sam tako rekao. Pametno. Bez jebanci. Tako je bilo.